mnogi su komentarisali da je bio sa Jovanom kako bi bio bliži tebi. I onda kada se nekako krenula sve da se dešava oko Jelene, Marinković, još uvek Marinković, on je rekao da postoje tri tajne. Da. Bojana je u razgovoru sa Jelenom i Anđelom prokomentarisala da si 100% ti ta treća tajna. Da ste vi imali neke odnose, da je mislio na tebe. Šta misliš o toj njenoj izjavi? Zašto je ona stekla utisak da bi ti imala nešto sa Urošem kad si nekako bila izrečita da nećeš imati? Pa tamo se sve snima. To je vrlo jasno da ja nikada nikakav odnos sa Urošem nisam imala, osim ajde da kažeš tih nekih pogleda i tog dobacivanja. Zaista, on je već i demontovao to da sam jedna od tih tri tajne. Ali zašto je Bojana i dalje nekako mislila? Ma ne znam, mislim, ja sam sa Bojanom u dobrim odnosima, ali nije to sfera mog interesovanja. Mislim, sad da se bavim tim stvarima, stani sam i jedini muškarac u kući sa kojim sam ja bila i sa kojim sam imala bilo šta. Ali ti si rekla da te on privukao fizički, ali da prosto, da, ali da je to zbog nekih njegovih odnosa koje je imao sa pojedinim devojkama, da ti nikad sebi posle toga ne bi dozvolila budeš sa njim. Pa vidi, meni je vrlo, vrlo bitno, vrlo mi je bitno dosije muškarca. Znaš, ja ne volim muškarce koji su daj šta daš. Znaš, kao, ne mogu da imam, sad sviđa mi se neki top frajer i ja ne mogu da budem sa njim i onda kao, e pa dobro, ali nije ni ovaj loš, a jedno tri kategorije loši od njega. Znaš, i to nego tim. Znači, meni je ono to, on pao tu u očima. Nisi se nije birao? Da, nije birao, bio ono daj šta daš. Naravno, izuzeću onu pevačicu iz toga, mislim da je Jovana zaista bila, ja pozdravom prilikom za nju, bila iskrena u odnosu sa njim, mislim da se zaljubila, ali Uroš nije tip muškarca sa kojim bih ja bila. Jer ja ne sviđa mi se na koji način vređa žene, na koji način. On nije loš momak, u suštini. A nekako su ga mnogi uporedili sa Filipom. Nema to već. Sare mi onda nekako su stekli možda utisak da će ti se ipak dopasti. Pa vidi, oponašao ga je, to ne mogu da kažem da nije. Misliš da je on u stvari namjerno se ponašao tako kao Filip? Da, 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 to kao, znaš. Koje, Maju, molim. Kako se ponašao? Pa kako, ja sad ne znam stvarno našao. Evo ti, Anči, na primjer, ovo je sad ugledalo, znaš, i on dođe stani ovako kao, uff, znaš, ono njegovo, tako da. A to je Filip isto radio? Pa da, to je radio. Znači, on je pomno pratio Uroš, ja to nisam zapazila da je Filip radio, znači, a gledam svakodne. Pa stavi bubicu ovako, znaš, ne stavio onako preko, nego oko vrata. Sve su to negdje forice, ali vidi, ne mislim je u suštini da on loš momak, ali jednostavno nije to nešto što je bilo za mene. I zaista ga nisam gledala na taj način, posle na kraju mi je bilo i zanimljivo, mislim, kako da ti objasnim. Mislim da jako radi taj reality gas. Znaš? Da. Sigurna sam, ubeđena sam u to. Ovo sad pri kraju što se dogodilo. Znači, ja sam tu na Ivanovoj strani. Da, 100%. Ali njega, on mi ne deluje kao muškarac koji se zaljubio. Znaš, njega je odradilo to što je Jelena zauzeta, to što je prva tema. Znaš, možu misliti. On je njeno meče, Stanislav i ja sedimo i samo vidiš Uroša koji se preslači 5 puta u toku večeri. Jeli? Da. I ovako samo idem. To moram pokažem da ću vidim. Evo ovako. Taman da vidimo koliko si zgodna. Ne, nego znaš, to sam se sad malo, a noš ono kao pa stane ispred ogledala, pa se kao nešto možete gleda. I samo vidiš, menja majice, pa stavi cviker. Znaš, ono kao, e, slušaj, kao, mislim, vidi, pa hit. Posle ti je bio čak i zanimljiv. Bio mi zanimljiv. Stani se, ja sam umirala od smeha i ne znam što ti kažem, ono, i mislim da da ga je privlačilo to što je Jelena zauzeta. Negde muškarci vole tako da hrane svoj ego. Ali on se družio sa Ivanom, kako misliš? Pa ružno je to što je uradio, iskreno, ne znaš, ali tu je više adresa Jelena. Evo ti, konkretno Jelena, Jelena je neko koja je prema meni jako dobra. Hajde da uključimo nekoga, molim te, pa ćemo nastaviti svakako i sa tom temom je, kako smo krenule, možemo ovako, bez poziva, ipak je nastavita emisija koja je posvećena gledalcima. Halo, dobroveče. Dobroveče. O, neko ima sreće. Ko je sa nama? Vlada iz